Moram da vam kažem odmah, ideja je fenomenalna. Pa meni je drago što je našlo na, išlo na odjek kod naših sugrađana i stvarno mi je drago što priča i apel veterinara kako treba brinuti i starati se svojim kućnim ljubimcima je naišlo na odjek kod naših sugrađana. To je dokaz da je to tako, možete da vidite ovaj oliko pasa koji su prisutni tu i što pokazuje, kaže da se naši sugrađani sve više brinu o svojim kućnim ljubimcima, a veterinarska služba je tu da sve to proprati. Meni je drago što on je izlazao, ovo je darivanje pred novogodišnje božićne praznike i jedini uslov da se dobije paketić bilo je da pas mora biti zdrav i redovno vakcinisan protiv besnjela. Ali ste vi na ovakav način proširili porodicu, sad su i drugi razumeli da je dobro da dođe ovde. Ovaj poklon im je skrenuo pažnju. Marketinški potez je odličan. To su skromni pokloni koje smo mi dobili od naših sugrađana, od naših saradnika. Osim toga, tu je i neki poklončići koje je darivala veterinarska klinika, kalendarčići, olovke, znači magnetići za frižidere, sve ono što je interesantno za, da kažemo, jer prevashodno ovo je bilo namenjeno za decu i imamo, podelili smo i određeni broj knjižica, odnosno slikovnica sa životinjama koje je darivali naš takođe poslovni partner knjižara Big Press. Tako da, eto, kažem, meni je stvarno zadovoljstvo kad vidimo veliki broj zadovoljnih naših sugrađana i zadovoljnih pasa. Bez obzira što je bilo toliko velik broja pasa, nije bilo nikakvih incidenta. Imate evidenciju koliko je došlo? 176 pasa je bilo prijavljeno, a koliko je došlo, ja stvarno ne znam. Znači, svi koji su došli dobili su paket. Ali originalno, osim Deda Mraza, tu je i Seka Mrazica. Pa, mi se trudimo da svi naši sugrađani budu zadovoljni i sugrađanki, naravno, ne samo Deda Mraza, nego i Seka Mrazica. Da, želimo još uspešniju novu godinu. Hvala i vama i na ličnom i poslovnom planu.